kabla za reklamu. Nemojte misliti da ovo što vidite, ovo bara, znači kiša ovih dana padala svaki dan, tako da ništa to ne smeta. Evo ja idem bos. Znači turisti idu na snorkinge, to je glavna aktivnost. I inače, ako se pitate koja je temperatura, trenutno je 28 stepeni. Vole da ukrašavaju. Inače, što se tiče snimanja, ne morate nositi svoje kamere, sem ako ne istražujete nešto. Svi ovi nude snimanje i podvodno sa GoPro kamericama i dronovima. Nije to toliko skupo. Recimo snimanje dronom, samo vas 15 eura. Snimanje samo vas GoPro kamericom 10 eura. Znači imat ćete jako kvalitetne snimke za svoga odmora i Beach. Znači to je hotel koji ispred koga je bikini plaža. Sve je u znaku priprema za novu godinu. Za razliku klasične indijske hrane, ovdje to nije toliko ljuto da biste morali da tražite no chili. Znači evo ispod hotela smo, to je već bikini plaža. Evo vidimo ovdje, majstori se spremaju za novu godinu. Restoran, znači ishrana se odvija ispred hotela. Da li hoćete pun pansion ili samo doručak, sve jedno, to je, uvek možete naručiti nešto posebno. Dakle, nema tu iznenađenja. Dakle, Arena hotel, sasvim zadovoljan hotel sa 4 zvezdice. Ovdje će biti za novu godinu dešavanja. Inače, ovo je restoran gdje se hranimo svi. Znači, evo vidimo, ovo u toku je još doručak. Zaista, pošto je sve puno, malo su veće gužve, ali verujte, uvek se možete bez problema hraniti. Ako se pitate kako to idem bos i ulazim u hotel, evo rešenja. Znači, imamo ovdje jednu kiblu sa vodom i peremo noge. Najprostije i najelegantnije. Sada možemo obući papuče. I ovo je naš hotel. Da stavim neke observacije sa plaže Mafuši, Maldivi.
Plaža je čista, uredna. Ležaljke su besplatne, suncobrani. Piće nije besplatno. Voda, kao što se vidi, ozonizirana voda i moram reći da je jako dobra i da mi se sviđa. Ono što trebate znati da je sunce vrlo jako, tako da je ovo faktor 50 za decu, znači dovoljno za 20 minuta. Znači sunce je vrlo jako. Sada šta još dati preporuku? Šta recimo, ovo tebi kapućino? Kafa im je dobra. $4. Da, 3 moka 4, a inače za preporuku je smoothie mango marakuja, odnosno passion fruit. Ubedljivo vodeći na listi smoothija. Maksimalno se konzumira. Evo, mi još smo ovde na kraju zimovanja i odmaramo se ceo dan pred celodnevno putovanje.